Dobro jutro, ja sam malo pre slušalcima rekao dobro jutro, mada je to dobro jutro kiselo kad čovek vidi ove korpe za smeće koje su bačene. Vi ste juče obavestili ljude s obzirom na to da tu živite i često se srećemo, šetamo, okejam. Kad ste ovo videli? Pa juče sam prepodne izlazio, ali nisam ništa obratio pažnju, nisam bila kiša, kišobran nam sad bio posle podne oko pet i nešta, možda i prema šest je bilo, ko ti ga zna, kad sam izašao, zagledao sam ovo. Pa mislio sam da su samo ove dve. Kad naviše, naviše idem, i one gore. Još dve, još dve, da. Još dve i ukupno 18. Kad sam se posle vratio na dole i na dole isto. Ne, ja tu živim tu odmah Filipa Višnjića, nema 50 metra. Vaše komšije tu kad prođem uvek kritikuju, kamo kad će korpe, kad će korpe. Evo sad su stigle korpe, ali džaba su stigle. Pa ne, ali... Ali sad mi nije jasno da li preko noći, da li nisam video prepodne da su... Ko ti ga zna? Osim ovih korpi, vi znate šta se sve ovde viđamo, sve i svašta razbacamo. Počeli su matice na mostu da skidaju. Jel tako? Matice na mostu tu isto skidaju, skidaju matice od ove klupe. To je stvarno haos. Strašno, kako se zovete? Ja se zovem Nikoli Slobodan. Stanujete tu? Filipa Višnjića 51, 50 metra odavde. Evo, ja ću da ih snimim ponovo. Ovo je naša bruka i sramota. Tražili smo korpe, a još pa kažete sad iz ovo, skiduju sve što vide. Mani, to je čudo jedno, ima neki kabal isto ispod mosta, izvađene samo žice ili šta li, ko ti ga zna. A i na mostu matice one matice, dole? Matice, na, znači na ove stubiće što ima. Aha. Matice isto skidane. Strašno, hvala. Ovdje prođite baš, pogledajte, snimite, vidite. Hvala vam lepo. Molim hvala puno. Evo da ih snimim ponovo. Bruka i sramota. Kažem da se stave kamere, majko mi. Pa kamer. Pa pogledajte ovo drveće, ovo ima polomljeno drveće. Stalno. Je, dole je bilo ono drvo, razumiš, i suvo, ali na ovu stranu sad očepeno i ono je. Flaša od piva i sve i svašta ima. Haos. Svake noći. Da.